Postoji telesni i duhovni post. Telesni nam pomaže da se borimo sa telesnim strastima, ali je mnogo važniji i mnogo bitniji i mnogo pretežniji duhovni post. Da bi Gospod primio našu molitvu, potrebno je pokajanje. Veliki post je i odraz i obraz našeg zemaljskog života. On se završava radošću Vaskrsa i neka bi dao Gospod da se trud i nevolje naše života pretvore za nas u večnu, beskonačnu radost. Na zdravlje, na spasenje, da nam bude ceo tok velikog vaskršnjeg časnog posta, da uđemo u njega i da mnogo bolji izađemo iz njega. Na zdravlje.